baš je bilo zabavno. Da, da, jeste, stvarno. U svakom slučaju, kamp je sjajan. Rekla sam vam, definitivno smo se složili. Slatkiši moji. Čak mi se ne ide ni u biblioteku. Sjajno, onda sutra idemo na groblje. Našla sam jedno ovde. O, stvarno ne želim da idem na groblje. Ok, slažem se, idemo tamo posle biblioteke. Vidite, Adeni konačno tretira momke kako treba. Geralde, hajde! Geralde, ako budeš trenirala, sve će biti kako treba. Ross, hajde, primi loptu. Ne brini, naučit ćemo i tebe. Baci pet! U redu, stop! Ovo je sve suvišno, sada ću vas naučiti kako se muškarci pozdravljaju. I to je to! Pa, drugari, danas je poslednji dan kampa. Možete da napravite žurku slobodno. Narode, ako želite da se vratite u naš zabavni kamp, hajde da skupimo 100.000 lajkova. Možemo mi to. Leta kuku! Ura! Žurka! Kako to mislite poslednji dan? To je to. Škola počinje za par dana, tako da je kamp zatvoren. Još jedan mesec. Čak je i vrijeme postalo lepše. Bićemo zaista dobri. Iskopat će celu baštu za vas. Iskopat će celu baštu za vas. Pa stvarno, možda još jedna smena. Pa, barem nedelju dana. Ne, škola vas čeka i također morate da budete spremni. I ne zaboravite na žurku. Žurka, žurka! Jako će mi nedostajati naš kamp. Druže, vrijeme je da se rastanemo. Ovdje se desilo toliko lijepih stvari. Jel se sjećate kad je Dejan i plakao? Prostite mi, izvidite. Da, nisam razumeo. Jel se iko sjeća ko je kaka uopšte? Ja sam kaka. Bilo je zabavno. Čak hoću da zagrlim Zlatarevu. Daj da mi tebe zagrlimo. Pa možemo li nešto da smislimo kao i obično da se kamp ne zatvori? Pa možemo da pokušamo. Epidemija. Oh, šta činiti? Imamo epidemiju! Treba nam injekcija adrenalina! Ne, ste se oporavili, super. Onda se spremamo za opraštajnu žurku. Duh. Stani tu! Odakle si ti? Iz kog kampa? I šta si tako čupava? Jesi odlučila da nam doneseš vaške u kamp? Hajde, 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 skloni se! Hajde, hajde! Beži odavde! Deco, siđite, proverit ću imate li vaške. Hajde da rešimo testove za cijelu godinu i ostanemo u kampu. Sljedeći... Otmica! Mary Johnson, Mary Johnson, devojke su kidnapovane. Aha, rekli su da će ih pustiti samo ako se kamp ne zatvori. Jeste li ozbiljni? Jeste li zaista ozbiljni? Pa mislili smo da će upaliti. Umalo je poverovala. Vi ste nam jedina nada ovde. Mary Johnson, ne zatvorajte kamp, sviđa nam se ovde. Da, zaista smo se svi združili. Rasplakaću se. Dakle, svi prestanite s ovim. Sve je spremno za žurku, razumete li me? Imali smo divan praznik, sada je vreme za školu. Ali prvo idemo u disko. Ne brini se, bit će sve okej. Hajde, idemo onda svi u diskoteku. Hajde da se družimo za kraj, hoćemo li? Da!
Hey, what's your style? What you drinking? What's your vibe? I've been feeling rather sad in the corner of my class. Boy, what's your style? What you drinking? What's your vibe? I've been feeling rather sad. Oh yeah. Don't be mean. You're here all alone and you know it. Hang on, 'cause we're gonna turn it. Kamp je zatvoren. Vreme je da se rastanemo. Brate. Bratić mali.
A šta treba da kažem? Zaboravila sam. Sve što je ostalo je odeć. Sada je vreme za školu.